Kad otvaramo Božju reč, uvijek je izazov da je čujemo. Jer verujem da svaki put kad jedno ljudsko biće otvori Bibliju, to je trenutak kad Bog ima nešto da kaže toj osobi, tom čoveku. A nas je više nego jedan ovde danas i da se molimo Bogu i da tako počnemo današnje proučavanje Božje reči, da naše srce bude dirnuto i da nam Bog danas kaže ono što ima da nam kaže iz svoje reči. Pa da se kratko pomolimo. Gospode, zahvaljujemo ti za lep subotni dan. Hvala ti što smo danas mogli da krenemo na ovo mesto i što smo stigli i što sedimo ovde i hvala ti što je tvoja reč u našim rukama. Bože dragi, molimo te da ona ista sila koja je inspirisala ovu svetu reč sada u našim srcima bude prisutna i da tumači tvoju reč. Da to prevede na naš um i za naše razumevanje. Neka blagoslov tvoj bude sa nama dok budemo čitali tvoju svetu reč. Ovo te molimo, Oče, u Isusovo ime. Amen. Ako ste pogledali u buletin, naslov moje propovedi danas je dvojno državljanstvo. To je termin koji mi, stranci koji smo se preselili u ovu zemlju, prilično dobro poznajemo, je li tako? Mi imamo ideju o tome šta znači kad neko nosi dvojno državljanstvo. Koliki od vas ovde koji sede imaju tu titulu da nose dvojno državljanstvo? Odlično. I kakvo je vaše osjećanje? Pomešano? Jer nekad preovladava misao i ideja o jednom od ta dva državljanstva? Navale osjećanja, mi to i drugčije zovemo. Ali Biblija nam u stvari kaže da svi koji veruju u Isusa Hrista kao spasitelja nose dvojno državljanstvo. Malo iznad onoga što sam sada u uvodu rekao. Ali ja ću sad upotrebiti jednu ilustraciju iz sveta riba i mora da bismo malo bolje razumeli o čemu je danas reč u ovoj mojoj poruci o dvojnom državljanstvu. Na severu od Kalifornije u prilično hladnim, ali divnim, bistrim vodama reka rađa se i počinje da živi jedna vrsta ribe. Tražio sam prevod na naš jezik i kaže da je to losos. Ok, ali mi, ja mislim da jako dobro znamo i englesku reč za to, za tu ribu, to je salmon. Salmon ili losos. Kad dođete u prodavnice hrane, onda ćete vrlo brzo moći da prepoznate, jer će napadna crvena boja da skoči u vaše oči, to je salmon. Ali losos ili salmon je skoro unikat u ribljem svetu po jednom događaju. Dok je još mala, losos ili salmon pliva u rekama i uživa u svakom deliću pitke, slatke vode. Kad podraste do jedne određene veličine, odjedanput salmon dobije ideju da promeni svet u kojem živi. Da li ste čuli za to? Verovatno da ste čuli. Želja je da se salmon, dok je još mali i mlad, otisne u dubine i nepreglednosti Pacifika. Čudna ideja i velika promjena, jer treba da krene iz slatke vode u kakvu? U slanu vodu. Većini riba to se nikada ne događa. Oni nikada ne dolaze na tu ideju. I oni nisu ni kvalifikovani, njihova tela nisu osposobljena da promene sredinu i da iz slatke vode žive u slanoj vodi, niti obratno. Ali salmon je unikat, skoro unikat. I odjednom dok je još u slatkoj vodi, u ribi, lososu ili salmonu počinju da se događaju čudesne promene. Neke od njih se vide s polja,
a neke promene se događaju iznutra. Losos počinje da dobija svetlu srebrnastu boju s polja i to svi mogu da vide. To je jedan od znakova da se losos priprema da ide u jedan drugi svet. Ali promene se događaju i u samom sastavu ove ribe. Škrge lososa počinju da se promenama iznutra po sastavu osposobljavaju za vodu u kojoj ima više soli i drugih hemikalija kojih nema u slatkoj vodi. I losos se otisne, pripremljen u jedan drugi svet, gde živi godinama, raste, razvija se, bori se da ne bude uhvaćen i pobeđen, a da pobeđuje u tom svetu. Da bi u jednom trenutku, posle određenog broja godina, losos odlučio da se vrati natrag. Niko od naučnika ne može da objasni taj fenomen. Losos sada veliki i ogroman, potpuno osposobljen da živi u slanoj vodi, kreće na put natrag odakle je krenuo. Da bi u slatkoj vodi živeo samo kratko, prošao kroz proces mreštenja i onda umro. Očigledno da je slane vode bilo mnogo više i da losos na kraju nije mogao da nastavi da živi. Losos je morao da se osposobi da bi živeo u drugčijem svetu, iz slatke vode u slanoj vodi. Ovo je ilustracija našeg verskog dvojnog državljanstva. I biblijski tekst koji je Dario nama čitao, nam upravo o tome govori. Otvorite sada Biblije da vidite kako apostol Pavle vernima u Filipi piše o ta dva sveta u kojima ljudi žive. Ja nisam siguran da li je u crkvi u Filipi bilo vernika koji su imali ovaj problem o kojem Pavle ovde piše, ali tekst je vrlo jasan i Pavle kaže da je taj problem toliko bio jak da Pavle dok piše vernima u Filipi on plače. Zbog čega plače? Što je jedna grupa ljudi u Filipi imala samo jednostruko zemaljsko državljanstvo. A verni su pozvani da imaju koliko državljanstva? Da imaju dvojno državljanstvo. Zemaljsko i nebesko. I za razliku od lososa ili salmona, mi smo pozvani, braćo i sestre, da neprestalno, stalno živimo u dva sveta. To je fenomen. Veći nego fenomen koji doživljava salmon ili losos. Mi smo pozvani da istovremeno u našem životu, kroz naš život, vodimo dva života. Da se ponašamo po dva državljanstva. Zemaljskom i nebeskom. Moja poruka danas jeste kako da mi, verni, uspostavimo pravi balans i da živimo sa ova dva državljanstva i da ni jedan od ova dva državljanstva ne bude ugrožen, nego da živimo onako kao što Božja reč kaže. Gledajte, Pavle u Filipljanima piše, kaže, mnogi hode za koje vam mnogo puta govorih, to je bio problem koji je bio u Filipi, a sad i plačući govorim kao neprijateljima krsta Hristovog. Znači, neki u Filipi su živeli i nisu uspeli da uspostave balans između nebeskog i zemaljskog državljanstva. Kojima je svršetak pogibao, kojima je Bog šta? Stomak. Apetit je u prevodu koji je čitao Dario. Gledajte karakteristike ljudi
koji ne mogu da spoje dva državljanstva. Jer očigledno da se i u nama mora dogoditi promena, kao što se događa promena u ribi da bi mogla i slatke vode u slanu. A znate šta mi moramo? Mi moramo stalno da idemo iz slatke u slanu i slane u slatku. To je u stvari praktični naš život. Pogledajte kako izgleda naša sedmica. Ovozemaljsko i nebesko. Jel uspevamo, braćo i sestre? Ili možda jedno državljanstvo zadominira na štetu onog drugog. Pa se posle nekoliko dana ili nekoliko sedmica setimo da mi imamo još jedno državljanstvo. Znate o čemu govorim? Razumete me? Znači, cilj je koji apostol Pavle ovde ima da uspostavimo balans i da sledimo i jedno i drugo državljanstvo, nebesko i zemaljsko. Podanici nebeskoga carstva i oni koji pripadaju i ovozemaljskom carstvu. Vrlo često kroz istoriju Božji ljudi su imali problem da uspostave balans. Pa su išli u krajnosti. Pa su bili čudo za ovaj svet. U svom ponašanju, u svom odevanju, u mnogo čemu. Ali izgleda da je rešenje u tom savršenom balansu da se naše biće osposobi da živi u dva sveta istovremeno. Ima ovde praktičnosti, a ja neću ulaziti u mnoge detalje, prepustit ću vama da sami vidite praktičnosti ovog problema i ove situacije i da donesete na kraju zaključak šta bi trebalo da učinimo, braćo i sestre, da budemo izbalansirani vernici koji nose u svom duhovnom džepu oba državljanstva. I šta kaže apostol Pavle? I slava u sramu njihovu u 19. stihu, koji zemaljski, šta kaže? Zemaljski misle. Vrlo zanimljiv izraz, vrlo zanimljiva formula. Zemaljski misle. Znači, naša dužnost bi bila da kombinujemo i da mislimo i zemaljski i nebeski, istovremeno. I da sledimo naše duplo, dvojno državljanstvo. Ovi ljudi u Filipi su mislili samo zemaljski. A onda Pavle u 20. stihu kaže, jer je naše, šta kaže dalje, u našem prevodu, naše življenje je gde? Na nebesima. Zanimljivo je da novi prevodi na engleski jezik spominju reč citizenship. I tako i Dario čitao danas. I apostol Pavle kaže, mi nosimo u našem džepu i nebesko državljanstvo. Mi nosimo dva papira, zemaljski citizenship i nebeski citizenship. Kako mi funkcionišemo, braćo i sestre? Kad sretnete čoveka za koga pretpostavljate da je Isusov sledbenik, a on govori, rezonuje, deluje, preduzima akcije i sve je uglavnom zemaljski. Ima problem sa balansom. Jedan citizenship je izražen na štetu kojeg? Na štetu onog drugog. Mi smo pozvani da imamo savršeni balans između ova dva državljanstva i da se ponašamo i da živimo kao oni koji nose oba državljanstva istovremeno. Ja sam podanik nebeskoga carstva i imam papir nebeski. Ali ja sam sada u ovom životu sa papirom ovozemaljskog državljanstva. Isto tako. I to je ono o čemu ovde apostol Pavle vrlo jasno govori. 410. godina je bila naše ere. Vandali su došli i opkolili Rim i srušili ga. Uništili su Rim. Za nas danas ništa specijalno, ali za Rimljane u ono vreme
To je bio smak sveta. Rim je bio oličenje sile i svetosti. Rim je bio sveti grad. I došli su pagani, vandali, divljaci i srušili su Rim. Kako je Rim reagovao? Strašno. Oni su kazali, postoji razlog zašto je Bog dozvolio da sveti grad padne. I znate gde su našli razlog? U hrišćanima, kojih je bilo sve više i više. I u 5. veku je hrišćana bilo toliko puno da su oni kojima je bilo žao Rima koji je pao optužili hrišćane kao nelojalne građane zemaljskog grada Rima. Kaže, hrišćani tako žive u jednom njihovom svetu da oni nisu ni marili za Rim i zato je Rim propao. Avgustin, poznati branilac vere i hrišćanstva koji je živeo u ovo vreme i doživeo je pad, napisao je knjigu u 22 toma i knjizi je dao naslov Sveti grad. A u stvari Avgustin je bio inspirisan jednim čovekom iz Biblije i želeo je da pokaže svetu u ono vreme da hrišćani nisu krivi što je Rim pao. Ali da celi svet treba da zna da postoje dva grada koja istovremeno postoje i žive i ljudi su stanovnici i zemaljskoga svetoga grada Rima, ali i kojeg grada? I nebeskoga grada. Time je želeo da odbrani hrišćani i da kaže hrišćani imaju još jedan sveti grad koji nije dole na zemlji, na 7 brežuljaka, nego koji je na nebu. I da li znate kojom osobom je Avgustin bio inspirisan kad je odlučio da napiše ovo kapitalno delo o svetom gradu? Avrama je uzeo. Uzeo je patrijarha Avrama. I uzeo je stih iz Jevrejima poslanice, iz 11. poglavlja, gde se opisuje ponašanje Avramovo. Avram je bio klasičan primer osobe koja je nosila dvojno državljanstvo. Pripadao je ovo zemaljskom carstvu, ali je pripadao i kojem? I nebeskom carstvu. I dok je putovao kroz ovaj život, šta ga je nosilo? Koju viziju je imao Avram neprestano? I to je Avgustina inspirisalo da napiše ovo delo Svetom gradu. 11, Jevrejima 11, 9 i 10. Verom dođe Avram u zemlju obećanja kao u tuđu. Gledajte sad stranca. I u šatorima življaše s Isakom i s Jakovom su nasljednicima obećanja toga. Ovo je prvo državljanstvo, ovo zemaljsko. I kako je Avram provodio život kao građanin ovo zemaljskog carstva? U šatoru? Da li je Avram mogao da sagradi grad na ovoj zemlji? Očigledno da je mogao. Mi znamo, on je bio bogat čovek. Ali je Avram pronašao način kao promenjeni Salmon koji može da živi u jednoj drugčijoj vodi. I Avram je putujući kroz ovaj svet kao zemaljski državljanin duhovno bio osposobljen da živi za nebeski Hanan, za nebeski grad. Je li tako, braće i sestre? Jer čekaše grad koji ima temelje, kojemu zidar i tvorac Bog. Apostol Pavle kaže, Avram nikada na ovoj zemlji nije podigao ni jedan temelj. On je, kao što je naš pastor prošle subote rekao, on je beduinski šator postavljao i podizao. I putovao. I postavljao, i podizao, i putovao. Zanimljivo je da je Avram u svojoj ovozemaljskoj karijeri ratovao samo jednom prema onome što Biblija kaže, ali ne da bi osvojio teritoriju, nego da bi spasio koga? Da bi spasio svoga sinovca Lota. Ali nije ratovao da bi osvajao. On nije imao potrebu da tako funkcioniše na ovoj zemlji. Šator, to je bilo u redu.
ali svojim ponašanjem i svojim delovanjem i svojim uticajem i svojim primjerom stalno pokazivao da je solidni građanin ovoga carstva, ali da jako vodi računa o kojem državljanstvu, o nebeskom državljanstvu. Jer čekaše grad koji ima temelje, koji mu je zidar i tvorac Bog. I kakvu mi situaciju imamo, braćo i sestre? Telom, fizički, živimo i nosimo državljanstvo ovoga sveta. Obavljamo naše poslove, radimo, podižemo našu decu, jel tako? Funkcionišemo, ali verom stalno održavamo vezu i premošćujemo ponor između ovoga carstva i nebeskoga carstva. Tačno je da Rimljani nisu bili u pravu kada su optužili hrišćane da su oni krivi jer nisu marili za Rim i zato je Rim propao. A pravi hrišćani, braćo i sestre, kroz istoriju su se u stvari sasvim drugčije ponašali nego li što su hrišćani bili optuženi. Pravi hrišćani, sve što su više umom živeli u nebeskom državljanstvu, sve su plodonosniji i finiji bili za ovaj svet. Je li tako, braćo i sestre? Ko je davao život za druge? Ko je bio spreman da leči? Ko je bio spreman da pomaže? Koji idu u Afriku da kopaju bunare da bi ljudi u Africi imali vodu? Podanici nebeskog kraljevstva. Znači, sve što više nosimo papir da smo građani neba, sve više na ovoj zemlji delujemo pozitivno i delimo ljubav i razumevanje za druge. Istorija je to apsolutno pokazala i tu nema diskusije. Zanimljivo je da je Isus veoma mnogo govorio o ovom pitanju. Isus je veoma često spominjao Carstvo nebesko, je li tako? A živeo je na ovoj zemlji. I kako se ponašao? Šta je radio na ovoj zemlji? Isus nije bio pustinjak koji se izdvojio u neki samostan i da tamo se moli i da tamo izgrađuje nauku i teologiju. Isus je bio gde? Isus je bio među ljudima. I video je slepog i otvarao je njegov vid. Video je hromog i stavljao ga je na zdrave noge. Video je gubavog i doticao ga je da bi ga izlečio. Isus je živeo u nebeskom carstvu, ali je delovao u ovozemaljskom. I on nam je najbolji primjer kako možemo da budemo pravi nosioci dvojnog državljanstva. I zato Isus i rekao u jednom trenutku kada nije bila shvaćena njegova misija, Isus je rekao, carstvo moje nije šta? Carstvo moje nije od ovoga sveta. A onda u svojoj čuvenoj prvosvešteničkoj molitvi, kad Isus moli se za svoju decu, za svoje sledbenike, u Evanđelju po Jovanu, u 17. poglavlju, od 14. do 17. stiha, jako često spominje svet na kojem žive njegovi sledbenici. Mi! Isus jako često to spominje. I šta Isus kaže? Pogledajmo samo za kratko te tekstove. Jovan 17, 14 do 17. Ja im dadoh reč tvoju i svet omrznu na njih, jer nisu od sveta kao ni ja što nisam od sveta. Gledajte sad tu ideju, vrlo duboku. Isus kaže za svoje sledbenike, oni žive na ovom svetu, ali oni nisu od sveta. Jer me pratite, braćo i sestre? Nismo zaspali još. Znači, mi smo na ovom svetu fizički, ali mi imamo nebesko državljanstvo. Mi nismo od sveta, ali smo u svetu. I zato je neko kazao, mi ne možemo da toliko mislimo zemaljski da ne pripadamo nebu.
ali mi ne možemo ni toliko da mislimo nebeski da nismo korisni za ovaj svet. Balans. I to je ono zašto treba da se molimo. To je ono što Isus želi da ima na ovoj zemlji, svoju decu. I kaže, ne molim ti da ih uzmeš sa sveta. On kaže, oni će biti deo ovoga sveta, oni će živjeti ovde. Nego da ih sačuvaš od čega? Od sveta, od zla. Da im stomak ne bude Bog. Jer kakva je filozofija onih koji imaju samo zemaljsko državljanstvo? Da jedemo i da pijemo, jer ćemo sutra šta? Ne daj Bože da iko od nas ima ovu filozofiju za svoj život. Jer, braćo moje i sestre, ako postoji samo ovaj život, kakva je vrednost? Jel te? Oni koji se uzdaju samo u ovaj život, Biblija kaže da su najnesrećniji od svih ljudi, jel tako? Jer kakav je ovaj naš život? Ajde da ga definišemo, braćo i sestre, za jedan minut. Kako počinje? Sa našim rođenjem, koga se mi uopšte ne sećamo. Jel tako? A kako se završava? Sa smrću koju mi uopšte ne možemo da zamislimo. I to je to. To je to. Mi živimo na dva koloseka, neprestano, stalno. Ja gledam ilustraciju toga kad odem u Evropu. I znate onda da imamo razliku u vremenu, ili tako? 9 sati razlike. I ja sam u dilemi kada moj sat promenim. Još u avionu ili kad sletim, imam probleme sa aerodroma na aerodrom i onda stalno preračunavam i onda vrlo često pogrešim, pa zovem moje, a zvao sam ih u nevreme, je li tako? Kažu da postoji sat koji odmah pokazuje oba vremena. Jel postoji takav sat? Ja morao bi da ga nabavim. I onda kad sam tamo, onda znam, moji unuci sada spavaju ili moji unuci sad idu u školu i tako dalje. Dva vremena. Da istovremeno pratimo dva sveta. Mi smo unikat, braćo i sestre. Mi verni smo pozvani na specijalni način života. Kakvim je Avram živeo? Kakvim je naš spasitelj Isus Hristos živeo? Vernicima, nama koji sedimo danas u crkvi, potreban je fenomenalni balans u našem umu. Ne previše zemaljski da ne vredimo za nebo, ni previše nebeski da nemamo nikakvu vrednost na ovoj zemlji. Kako da održavam efikasno to moje dvojno državljanstvo? Znate zašto? Zato što je grad zemaljski, čiji sam ja citizen, građanin, glasan, izazovan, provokativan, bučan, udara, nameće se, jel' tako? A kakav je moj nebeski grad? On nije bučan. On je na neki način tih. I treba mi mir mojega uma da bi mogao da živim u njemu. Dakle, treba da se molimo i treba da razmišljamo. I treba da stalno imamo na umu da mi nismo samo građani ovoga sveta, nego da smo i nebeski građani. Dvojno državljanstvo. Osposobljeni da živimo u ovome svetu i da živimo u nebeskom. Jedan od ciljeva bi trebalo da bude, koji danas treba da odlučimo, a to je da se nikada na ovoj zemlji ne osjećamo da smo 100% kod kuće. Jel me pratite? Ako se dogodi
da u jednom trenutku ja kažem, pa meni je ovdje na ovoj zemlji zaista savršeno, divno i ništa mi više ne treba. Brate, sestro, opasno. Opasnost je. Vizija o nebeskom može vrlo lako da se izgubi. I ona treba da se stalno održava. Mi treba da tražimo viziju nebeskog grada. Mi treba da imitiramo Isusa, ali i Avrama koji je pakovao stalno svoje stvari i verom je stalno išao napred. Šta mu je davalo snagu da svaki put spakuje šator i da ga opet raspakuje? Kako se nije više umorio i da jednog dana kaže svojoj ženi, ženo, pa dosta je više ovog šatorenja i sastavljanja i rastavljanja šatora. Ajde da se smestimo, pa da naša deca imaju normalne uslove da idu u jednu istu školu i da ih stalno ne muvamo levo i desno. Propovednička deca znaju o čemu govorim. Koliko su samo puta školu promenili. Na neki način nas su učili da imamo dvojno državljanstvo. Verni daju prednost nebeskom papiru. Isus je kazao, ištite najpre šta? A drugo će vam se šta? Isus ovdje govori o oba carstva. On zna da ovdje živimo na ovoj zemlji. On zna da će nam ovdje biti mnogo šta potrebno. Ali Isus kaže, nemojte time da budete šta? Zaokupirani, preopterećeni. Mi imamo taj problem, braćo i sestre. Jer zemaljsko je jako. Zemaljsko je prokleto. Zemaljsko viče i udara. Jel te? I ne treba da se otimamo i borimo da zemaljsko deluje na nas. Treba da se otimamo i da se borimo da uspostavljamo balans, da nebeski mislimo. Jer oni u Filipi su mislili kako? Zemaljski su mislili. Mi smo vrlo često nedovoljno širokogrudi i previše sebični. Okrenuti sami sebi. Ja bi sad mogao da idem u detalje i da tačno vidimo koje državljanstvo je naš problem. Ali neću to prepuštam vama kao što sam na početku kazao. Ali Isus je jako puno o tome govorio. Pogledajte tekst u Evanđelju po Mateju u 6. poglavlju 31 do 34. Ne brinite se dakle govoreći šta ćemo jesti ili šta ćemo piti ili čime ćemo se odenuti. Jer sve ovo ištu koji? Oni koji imaju samo jedno državljanstvo, ovo zemaljsko. Kojima je Rim sveti grad, a ne nebeski Jerusalim. Jer ovo sve neznabošci ištu, a zna i Otac vaš nebeski da vam treba sve ovo. Nebeski Otac uvažava naše zemaljsko državljanstvo. Znate vi to? On to ceni, on to zna. On je stvorio ovaj svet. I on nas je tu stavio. On uvažava naše potrebe, ali on obećava da će se starati za naše potrebe. I da mi ne treba da zemaljski samo mislimo. Kad razgovaraš, diskutuješ sa vernima u crkvi ili sa onima koji su napolji, šta dominira u tvojim rečima, u tvojim razgovorima? Zemaljsko razmišljanje ili mogu oni koji su oko nas da kažu ovi ljudi kao da žive u još nekom svetu, ne samo u ovom zemaljskom. Nego ištite najpre carstva Božjega i pravde njegove i ovo će vam se sve dodati. Ne brinite se dakle za sutra, jer sutra brine se za se, dosta je svakom danu zla svoga. Znači način razmišljanja, balans. Idi sa svojim mislima, ali idi do večeras. A mi, kad je zemaljsko u pitanju, ne idemo samo do večeras, idemo dokle?
Ok? Do kraja mjeseca? Slažem se s tim. Do kraja godine? Ok, nije ni to loše. 20 godina unapred? Ja mislim da je tu već problem na ovu temu, jel tako? S obzirom na ono što je Isus rekao. Isusova generacija je imala poremećeni balans. To su bili vernici, to su bili ljudi koji su imali Toru, koji su imali Bibliju, ali oni su imali poremećeni balans u dva državljanstva. Isus je razgovarao s njima i u Evanđelju po Luki u 17. poglavlju, 20. i 21. stihu, šta kaže Isus? Luka 17, 20 i 21. A kad ga upitaše fariseji kad će doći carstvo Božje, odgovarajući reče im, carstvo Božje neće doći da se vidi. Gledajte, kakav problem je imala Isusova verska generacija? Oni su nebesko pretvorili u kakvo? U zemaljsko. Oni su Mesiju sebi kako napravili u njihovom umu. Da će on raširiti granice, da će Jerusalim da bude još zlatniji, da će hram biti još svetliji. I njihove misli su bile vezane gde? Za ovaj svet, za ovu zemlju. I oni pitaju Isusa, kad će to Božje carstvo da nastane? Oni su Božje carstvo pretvorili u zemaljsko. To može da bude moj i tvoj problem. I šta im Isus onda kaže? Niti će se kazati evo ga ovde ili onde, jer gle, carstvo je Božje gde? Unutra, u vama. Mi mislimo i zemaljski, ali mi imamo balans, mi mislimo i nebeski. Mi smo podanici nebeskog svetog grada i podanici ovog grada na ovoj zemlji gde živimo. Isus priča parabolu i kaže jedan je gradio na kamenu, a drugi je gradio na čemu? Na pesku. To vam je to. To vam je to, samo u paraboli. A onda ima još jedna ozbiljnija parabola u Evanđelju po Luki u 12. poglavlju i tu smo već blizu kraja za danas, 16. do 21. Kaza im priču govoreći u jednoga bogatog čoveka rodi njiva i mišaše u sebi i sad ovaj čovek razmišlja kako nebeski ili zemaljski. Znate priču? Kako ovaj čovek razmišlja? Zemaljski razmišlja. Isus je ispričao parabolu sa namerom, sa ciljem. Šta ću da učinim? Nemam u šta sabrati svoje letine. Jel ovaj čovjek nije imao ambare ili nije imao dovoljno velike ambare? Pitanje da vas probudim. Jel ovaj čovjek imao ambare ili nije imao dovoljno velike ambare? On je imao ambare i oni su bili kakvi? Aha, ok, dobrodošli. Ambari su bili puni i to je bio njegov problem. Zašto? Rodilo je. I sad, kakvu on odluku donosi? On donosi odluku da pravi veće ambare. Nije u tome koliko je pšenice i koliko je kukuruza, braćo moje i sestre. Znate šta, u čemu je problem? Tu je problem. Kako se mi postavljamo prema punom ambaru ili prema praznom ambaru? Zemaljski misle ili nebeski misle, Bože, pomozi nam da naš um razmišlja i nebeski. Se slažete s tim, braćo i sestre? I gledajte sad taj način razmišljanja. I reče, evo ovo ću učiniti, pokvarit ću žitnice svoje i načinit ću kakve? Veće. I onda ću sabrati sva svoja žita i sva svoja dobra. I kazat ću duši svoje, dušo, imaš mnogo imanja na mnogo godina. Počivaj, jedi, pi, veseli se. Kao oni u Filipi, jel tako? Šta smo prvi stih danas čitali? Kojima je Bog šta? Trbuh. Ali pazite, ovo je bio veran čovek, ovo je bio pobožan čovek, ali rodilo.
puni ambari, šta da radim? Jel bilo siromašnih u to vreme, braće i sestre? U njegovo vreme? Jel bilo oni koji nisu imali velike ambare? Jel bilo oni koji nisu imali nikakve ambare? Bilo je. Bilo je. I ima ih i danas. Ideja je mogla da bude drugčija. Jel te, ovaj čovjek je mogao da kombinuje nebesko i zemaljsko. Imao je divnu šansu jer je godina bila dobra. Imamo šansu, braćo i sestre. A Bog njemu reče, bezumniče, ovu noć tvoja duša će se uzeti od tebe. A što si pripravio, čije će biti? Realnost. Neko je kazao sljedeće, najbolji dokaz da postoji grad Božji je promenjeni život jedne osobe u ovozemaljskom gradu. Jedan francuski kardinal je dao jako lepu misao pri kraju da je podelim sa vama. Sveti tako žive da njihovi životi ne bi imali smisla da nema Boga. Sveti tako žive da njihovi životi ne bi imali smisla da nema Boga. Nevernici tako žive da njihovi životi ne bi imali smisla da postoji Bog. I tako vizija nebeskog grada nekad je jača, nekad je slabija. Nekad ovo zemaljsko toliko bude jako da nebesko je potisnuto u stranu. A nekad je nebesko, da vam kažem, samo to. Ja sam godinama išao u Leonie Meadows na propovedničke sastanke. I ono što je zanimljivo za Leonie Meadows i propovedničke sastanke, od jutra do sutra ujutro, sve duhovno, sve biblijsko, ređaju se govornici, pa Biblija, pa se pruča, pa pesma, pa molitva, pa čak i kad sednemo tamo da jedemo, pa mi to pričamo, a televizije nigde nema. Ni u jednoj sobi nema televizora. A signala za selfonove nema. I živite u nebeskome gradu. Ali nakon tri dana sednete u auto i vozite. I nema signala, i nema signala, i nema signala. Kad se približite Placervilleu, jedan put klik, klik, evo ga signal. Ne mogu da dočekam i onda su tu poruke. Je li tako? 3, 4, 5, 10, 15, 20, dok sam bio aktivni propovednik, bilo više poruka. I sve te poruke, znate šta mi rade? Vraćaju me u realnost ovoga sveta. Neki vernik je u bolnici, a nešto treba da se uradi. I sve vam je, znate šta? Sve vam je ovo zemaljsko. To je naša situacija, to je naša realnost u kojoj živimo. Potreban nam je balans, braćo i sestre. I ja bih vas pozvao danas da ne odemo sa ovog mesta, a da Gospodu ne kažemo tiho u molitvi, Gospode, ja hoću da živim na ovoj zemlji kao pošteni čovek ovozemaljskog carstva, jer imam citizenship ove zemlje. Ali, Gospode, ja neću da ostanem bez nebeskog državljanstva. Ja hoću da budem podanik nebeskog svetog grada istovremeno. Na dva koloseka, braćo i sestre. To je sudbina dece Božije. To je prednost onih koji su dece Božije. I to će biti tako. Magloviti nebeski grad, pa malo jača slika, pa opet, apostol Pavle kaže, gledamo kao kako? Kao kroz maglu, zagonetke, kroz zamagljeno staklo. A jednoga dana, vrlo brzo, mi to znamo, mi to verujemo. I Avram je to čekao. I mi čekamo. Znate šta će se dogoditi? Nebesko će zavladati. I Bogu hvala za to. Nebesko
će savladati. I zato u Otkrivenju, u 11. poglavlju, u 15. stihu kaže: i sedmi anđeo zatrubi i posadoše veliki glasovi na nebesima govoreći: posta, šta? Sad naš prevod malo je zamaglio stvar, treba da bude jasnija. Kaže: posadoše carstva ovoga sveta, carstvo Gospoda našega Isusa Hrista. Znači, dolazi dan kada će nebesko definitivno osvojiti sve. Kada zemaljski carstava više neće biti. I kada ne samo da ćemo misliti nebeski, nego ćemo živeti nebeski. I neka nam Gospod pomogne da taj dan dočekamo kao i Avram, putujući kroz ovaj svet pošteno i verno i gledajući verom u grad nebeski, u sveti grad, Novi Jerusalim. Amen. Da se pomolimo na kraju. Gospode, hvala ti što si stvorio ovaj svet i on je bio divan. I hvala ti što još uvek na ovoj zemlji ima lepote i dobrote. I hvala ti što si nas pozvao da na ovoj zemlji živimo i putujemo kao Avram. Ali molimo te, Gospode, pomozi nam da uspostavimo savršeni balans u našem umu između zemaljskog i nebeskog. I daj, Gospode, da kad nas ljudi gledaju i slušaju, da znaju da ti postojiš. I daj, Gospode, da razmišljamo i nebeski, a ne samo zemaljski. Ovo te molimo, Oče naš, u Isusovo ime. Amin.